Nele, si našao možda zeleni upaljač? Pitam sve živo. Zeleni upaljač. Ja. Šta je, bro? Pa ko je stavio to tu? Ne znam, sad sam video i krstim. Ale, ovo ko je stavio ovde? Ovo, evo, ovo. Daj, što? Nije tako sad, nije to ki prostor. Tebra, ne sme ovo ovako, jer kapiram, da kereću, brate, ono... Ma ko je stavio, bro, ovaj krevet ovde? Šta je ovo, jebote? Alo! Mogla! Kerić! Ko je stavio ovo ovde? Ne znam ko je stavio. A ovo ovde? Ja sam dono, da. Ja sam dono, ali ovako nije bilo. Bilo je razmak ovo liku. Mora se vrati ovo. Ko je stavio ovo? Šta? Krevet, taj ili ovo? Kako nije niko stavio? To je bilo. Bili su kreveti, mi smo bacili brate.